A ja sa mojom gošćom Milicom Jocić iz Asocijacije modernih igrača i koreografa nastavljam u drugom ritmu. Danas pričamo o modernom plesu i to na svetskom nivou. U Beograd stiže članica jedne od najpoznatijih grupa na svetu, The Royal Family, koja će održati i plesnu radionicu. Gde i za koga? Gošća Beograda je nastupala na turnejama sa najpoznatijim... Pre svega, dobar dan, Milice, dobrodošla. Dobar dan. Je nastupala na najposećenijim turnejama sa najvećim zvezdama poput Jennifer Lopez, Rihane, Justina Bibera, ti dodaj, ako sam ja zaboravio nekoga, sigurno jesam. Jeste, da. Dakle, devojka koja dolazi danas u Beograd, to jeste renomirani svetski poznati koreograf, zove se Kobrin, ona je, mislim, da uskoro sleće i večeras u 20 časova drži u prostorijama u Saga Serbike seminar i onako mislim da su igrači našeg grada vrlo spremni. Bile su prijave u toku i zaista veliki broj igrača se prijavilo i mislim da će biti baš onako lepo posećeno. Tako 20 časov večeras je taj seminar, a sutra je jedan festival, odnosno takmičenje gde će Kobrin biti takođe član žirija. A što se tiče nje, što ste me pitali, dakle, ona je članica sada trenutno svetske najpoznatije trupe plesne, to je, zove se Royal Family, kao što ste rekli, takođe tu se nalazi jedna koreografkinja Pariz, e sad ona je, da kažem, tu njima glavni koreograf, Kobrin je jedna od igrača. Oni jesu nastupili za Jennifer Lopez, za Justin Biebera, za Rihanu. To je poslednji, najveći njihov nastup koji je onako obeležio, da kažem, tu plesnu, ovaj, taj plesni svet. Jeste Rihanin nastup na Super Bowlu, gde su zaista jako veliki broj igrača je nastupao sa nekim vrlo interesantnim rotirajućim bijenama koje se dižu, spuštaju na onom stadionu. Tako da, ja sam zaista srećna i mogu reći da nestrpljivo očekam njen dolazak i da je upoznam. I šta će posetioci moći da čuju, da vide, da nauče? Šta je to? Kako će izgledati taj seminar? Dakle, ona će na tom seminaru da prvo drži jedan klasičan seminar, to će izgledati tako što se igrači zagraju na početku, posle toga on drži neku koreografiju koju je pripremila i nakon toga ja verujem da će ona, tačnije da će naši igrači imati priliku da čuju neka njena životna iskustva i da prenese to sve što se tamo negde dešava u svetu, da nam onako malo upriliči da da. A gde je naša, kada pričamo o ovoj temi, gde je ta naša igračka scena? Koliko smo mi jaki? Kako je to kod nas ovde postavljeno? Pa, što da kažem, naravno da je uvek ta tamo strana uvek nekako mnogo jača i ispred svega, ali mogu reći sa sigurnošću da polako ali sigurno sve to dolazi kod nas i mislim da smo na nekom visokom nivou zaista i da se trude prosto svi igrači da budu mnogo bolji nego što su bili ranije i kako godine prolaze, mislim da je to nekako sve bolje i bolje. Samo nekako najveći problem, ajde da kažem, u tom plesnom svetu jeste što, ajde sad pričamo na primjer o Americi, najveći je to problem zato što tamo ljudi prosto to žive. I to je igrač si, to je posao prosto. A ovde kod nas je to malo drugačije. Igrači ne mogu biti samo igrači, ovde nego moraju... Hobije. Pa, nažalost, da. Ili neka strast koju sebi... Da, može toga, naravno, i da se zaradi, i da prosto igrač bude igrač ceo život, ali mora se malo snaći na neku drugu stranu, jer, kako bih rekla, nije to baš toliko ovde kod nas, da kažem, razvijeno. Jasno. Dobro, koliko se prijavilo takmičara do sada, je li imaju neki timovi, kako će to funkcionisati? Ko ima najveću šansu za pobedu? Na festivalu, mislite, koji je sutra, 2. decembra. Pa, iskreno, ne bih smela to da otkrivam. Tako da, prijavilo se zaista dosta takmičara. Počinje takmičanje u 16 časova, održava se u Domu kulture Studentski grad i završava se, mislim, oko 8 časova, da je tada... Dva sata.
Ne, 16 časova počinje. Znači 4. Sam u glavi 6. Da. Dobro, već je vreme da se isključim polako. Dobro, ali kako idu pravila? Koliko ima svako od njih vremena za sebe da pokaže šta zna? U suštini oni imaju miks koji spremaju, ja mislim da može da bude do 5 minuta. Tako da oni spremaju svoju koreografiju. Obično to bude od 2,5 do 3 minuta da bude svaka grupa. Dele se u kategorije različite, imaju po uzrastu i takođe ima kao competition deo i showcase deo. Tako da mislim da će biti prilično uzbudljivo i zanimljivo, pogotovo zato što prosto takav igrač koji dolazi kod nas danas, večeras će ih nešto učiti, a sutra će već onako stati pred njenu sudi. Mislim da je to onako prilično. Imamo li mi u Beogradu, u Srbiji, dobre plesne škole? Plesne škole? Da. Apsolutno. Ali kad kažem plesne škole, ne mislim da ćete učiti klasične ples, klasične latinoameričke, nego ovako što možete upotrebiti kada izađete u klub, da pokažete šta znate. Pa gde ima, kako ja za sve ove godine ne znam. Pa ne znam. Gde hoću da odem, da naučim to kada izađem u klub, da briljiram. Ne znam kako to ne znam. Malo mi pažnje, ovde hoću i klub. Šalim se. Da sve prođe kako treba i hvala. Hvala na ovom gostovanju. Hvala vama puno.